Zdravo snage jedne, pa kako ste? A ste spremni za izazov koji će trajati 3 nedelje i u kojem ćete promeniti u potpunosti vaš um i iščupati se iz svakog začaranog kruga, iščupati se iz bukvalno svake depresije, anksioznosti i svega sličnog. Ako ste lenji, pokrenut ćete se, ako ste tužni, ispravit će se to. Znači, sve što treba da uradite je da pratite ovaj video i da na kraju videa saznate šta trebate raditi 3 nedelje, samo 3 nedelje. Spremite jednu svesku u kojoj ćete ispisati šta da radite i kad odradite te 3 nedelje, bit ćete potpuno novi ljudi. Sada ćemo nešto malo ispričati o radu i krenut ću da vam objašnjavam upravo uz muziku, naravno, koja počinje upravo. Malo je malo motiviše ovako epska muzika. E, okej. Nadam se da ste spremni. Okej, prvo što treba da uradite u svom životu, na prvom mestu jeste da postavite višu stvar iznad sebe. Viša stvar je u suštini za mnoge Bog, za mnoge energija, za mnoge univerzalna sila, za neke je to Buda, za neke je Isus, za neke je Allah, za neke je, znači, za svakog ponaosob. Ne zalazim u religije, ali govorim u ime svih religija da je zapravo to što je iznad vas i to što prožima kroz vas jeste Bog. Postavite Boga na prvom mestu u vlastitom životu, jer kroz njega odlučujete, kroz njega mislite, kroz njega se snalazite. On je sve i on deluje iz vas. Postavite na prvom mestu to iznad vas, jer to ste vi. To se nalazi u vama, u svakoj vašoj ćeliji postoji ta čestica njega, bića, univerzuma, kako god vi doživljavali, kako god vi mislili, to je Bog. Ja to kažem Bog, jer mislimo na to što je više i jače od nas. Na prvom mestu neka on bude, neka on bude ispred svega. Kada se probudite, mislite iz njega. Kada jedete, mislite iz njega. Neka vam prioritet postane on. Neka prioritet bude ta čestica koja prožima kroz vas. Neka prioritet bude to biće koje je taj univerzum. Neka sve to postane toliko snažno u vama, jer to vas pokreće. Vi nemate druge čestice osim te božanske čestice. Ta božanska čestica vas pokreće, ona je vaše gorivo. Vi možete tražiti od tog nečeg energiju, silu, snagu i vi to dobijate. Vama ne treba da se sipa gorivo. Vi radite bez kablova. Kako radite? Pa kako? Kada hoćete da budete dobro, vi možete da budete dobro. Vi postanete dobro, vi postanete snažni, jaki, vi postanete moćni. A nekada ne možete i samo je trenutak potreban da vi zatražite i vi dobijete snagu. Vi kroz inspiraciju dobijate snagu, vi kroz ideje, kroz ciljeve, kroz rešavanje problema dobijate snagu na sve te moguće načine. Ali šta je to? To je ta čestica, to je taj univerzum, to je ono od čega ste vi sastavljeni. Vi ste sastavljeni od Boga. Vi ste sastavljeni od sile, od univerzuma. Vi ste taj matrix. Vi ste energija, vi ste biće. Vaša duša je u vašem telu. Vaša duša ima božansku česticu. To je prva i osnovna stvar koju trebate da znate pred ovaj izazov.
Druga stvar koju trebate da znate za ovaj izazov jeste da boli. Radujem se da boli. Treba da boli. Mora da boli. Mora da boli, jer samo kada boli, mi tada izlazimo iz kruga. Ovo je krug, mi po njemu šetamo, mi smo tu bezbedni, sigurni, ali onog trenutka kad izletimo iz kruga, nas boli i treba da nas boli. Treba da boli, što jače neka boli. Što jače neka zaboli, neka vas pokida cele, znači. Neka vas otkine od života taj bol, ta patnja, neka pati, patite najviše što možete. Neka boli i patite, jer ćete kroz patnju se probuditi i postati svesni, raširiti se. Jer znate kako izgleda univerzum? On je nekada jednom prilikom je nastao. Nastao je, desio se prasak. Prasak se desio, iz tog praska je sve krenulo da se širi. I da se širi, i da se širi, i širi. Šta znači to? I to se i dalje širi. To su naučna dostignuća pokazala, to se zna da se univerzum, kosmos i dalje širi. E, ako se to širi, pa to znači da se i mi širimo. Mi se razmnožavamo, ima nas više nego ikada. Ima novih planeta koje se stvaraju od mrvica starih planeta. I dalje se širi, postaje više i više i više. I mi hoćemo više novca, hoćemo više ljubavi, hoćemo više zdravlja. Mi tražimo, mi želimo, mi smo ti koji se isto šire. Iznutra se mi širimo. Mi tražimo, mi učimo, nas zanima. Šta je to? Pa mi smo deo tog univerzuma, mi smo deo tog širenja, mi smo deo tog kanala. Mi smo taj kanal, kroz taj kanal mi protičemo. To protiče kroz nas. Nama raste brada, nama raste kosa, širimo se, rastemo. Dok smo deca rastemo, kad prestane da raste, kada prestajemo rastom da rastemo, nastavljamo da se širimo. Nastavljamo da se širimo u glavi. Nastavljamo da razvijamo sebe kroz nova iskustva, kroz nove poraze. Zato treba da boli, jer bol je ništa drugo nego širenje. Mi smo u ovoj sigurnoj zoni, to je ovako, sigurna zona. I mi iz te zone, kada izađemo, to znači da se naš um, svest, biće, raširi. Raširi. I kada se raširi, to boli, jako boli. Kada smo povređeni, boli, ali iz te povređenosti dobijamo nešto. Naučit ćemo nešto. Treba da boli, zato što kada nas jako boli, ne želimo više da nas boli. Bol nas čini boljim ljudima, bol nas vraća da postanemo nešto, da naučimo kakvi ljudi da postanemo. Bol je taj koji je dar, dar da nas namesti da budemo onakvi kakvi mi lično trebamo biti. Zašto ove stvari koje mene nerviraju, ne nerviraju nekog drugog? Ako mene nervira moj sklop, to ne nervira ovog pored, njega nervira njegov sklop. Zato smo svi različiti. Ali upravo kroz taj bol mi saznajemo šta nećemo. Jer kad znamo šta nećemo, to znači da smo povređeni. A kada smo povređeni, mi kad znamo šta nećemo više, ne želim više to da mi se dešava. Ne želim više da budem povređen, ne želim više da se mučim zbog toga. Onda kad znamo šta nećemo, onda mi znamo kojim putem da krenemo. I tako što više bola i patnje, mi ćemo što tako naći svoj pravac i svoj put. Naći ćemo pravac i put, kao u igrici kada bacimo onu fliper lopticu.
ona udara ovako o zidove, udara, ona leti, ali na kraju ta loptica prolazi i upada u onaj dole fliper izlaz. Eto, znajte da je Bog ispred vas, ili biće, ili stanje, ili univerzum, kako god nazivate to uzvišeno, ali znajte da je to uzvišeno i u vama i da vi sudelujete sa tim, da ste vi takođe to. Jer kosmos se širi kroz tu česticu širenja koja traje i dalje, ona i nas širi, što znači da je to i u nama. To je sve Bog. Sve je Bog. Zato radite na sebi i stavite samo na prvom mestu Boga. Zbog toga što se širimo, a i trebamo da se širimo, jer tako rastemo i iskustvimo. Svoje brige, svoje probleme prepustite njemu u sebi. Prepustite svoje probleme njemu u sebi. Nađite njega u sebi. Osetite to više od vas. Osetite vas. Osetite vas u sebi i sve svoje probleme, brige predajte. I vi idite mirno kroz život. 3 nedelje rada na sebi će izgledati ovako. Prva nedelja, druga nedelja, treća nedelja. 7 dana u nedelji, 3 put 7, 21. Znači, M-A-Z. Maz se zove ono što trebate da radite. M-A-Z. Meditacija, afirmacija, zahvalnost. Ujutru kada ustanete, radite zahvalnost. Z. Nakon toga, popodne, radite afirmacije ispred ogledala. I. M. Meditacija pred spavanjem. Znači, to treba da izgleda ovako. Ujutru zahvalnost, popodne u toku dana afirmacija i uveče pred spavanje meditacija. Z A M podnazad M A Z ZAM. Možete da znate kao ima ona ZAM produkcija. E, ZAM. Z zahvalnost, A afirmacija, M meditacija. Zahvalnost, kada ustanete ujutru, prvo što treba da uradite, pre nego što uzmete vaš mobilni telefon u ruke, prvo što trebate uraditi jeste zahvaliti se što ste uopšte otvorili oči, jer puno ljudi ih nije otvorilo. Zahvaliti se na prelepom danu, iako je oblačan, jer to je poseban dan i dat vam je taj dan. Zahvaliti se na svemu što imate, zahvaliti se na svemu što ćete imati tog dana, zahvaliti se na svemu što ćete uraditi tog dana, zahvaliti se svemu što stiže u toj nedelji, zahvaliti se malim stvarima i velikim stvarima koje imate u životu, zahvaliti se vašim aspektima života, porodica, društvo, život, slobodno vreme, ljubav, seksualni život, zahvaliti se. Ako nemate nešto od toga, zahvalite se što imate bar to nešto. Ako nemate seksualni život, zahvalite se što imate polni organ. Dajem banalne primere.
zahvalite se svemu, zahvalite se svojim rukama, zahvalite se to što imate želje da trenirate, da budete aktivni. Zahvalite se. Druga stvar su afirmacije. Afirmišete ispred ogledala, stoličicu uzmete, sednete i kažete: ja sam hrabar, ja sam sposoban, ja sam uspešan, ja mogu sve, ja biram današnji dan, ja biram sve da bude savršeno, ja mogu da donosim ispravne odluke, ja donosim ispravne odluke. Kakve god bile afirmacije, neka budu vaše, lične, vi radite te afirmacije koliko možete, nek vam bude deo dana. Ništa strašno, ne trebate ništa, sve možete lagano, ispred ogledala. Zahvaljujte se, afirmišite, to je jako važno. Možete afirmisati i ovako: ja sam hrabar, jer dodir udara u našu psihu i taj dodir, možete ovako afirmisati, taj dodir čini da podsvest odreaguje, da ne luta. Znate ono kad vas neko čačne po ramenu, nije to slučajno, ej, da ti kažem, to je odluto si, znači, ej, sami sebe vratite, ej, hrabar si, snažan si, ti možeš sve, samo tako, nastavi, to radi, bravo, čestitam, samo tako. Treća stvar koju ćete raditi je meditacija. Uveče pred spavanje meditirati. Imate video šta je i kako se meditira. Ispravno trebate meditirati, pratiti protok vazduha kroz vaš nos dok ulazi i dok izlazi na usta, izbacivati ga. Jednostavno zapratite vaš protok, dišite dijafragmom da oslobodite emocije. I to je ono što trebate raditi, ništa više. Možete uz meditaciju slušalice i slušati neku muziku koja je vrlo opuštajuća, tibetanska. Ja preporučujem tibetansku muziku sa flautom i sa rečima koje izgovaraju oni, a to je om. Om je mantra. Meditirajte dakle, odnazad idem, meditacija, afirmacija, zahvalnost. Od ujutru ustajemo, zahvaljujemo se, zahvalnost, afirmišemo ispred ogledala i meditiramo pred spavanjem. Ništa strašno, za 3 nedelje postajete apsolutno druga osoba. Ali istrajte u ovome i neka boli, jer treba da boli, i stavite Boga u fokus. Ćao!